Racionalne vesti. Racionalne vesti. Jedine prave vesti. Prave vesti. Dobar dan, ja sam Branko Topalović. Moje ime je Uroš Bogdanović, a ovo su Racionalne vesti. Anonimni Srbin koji je pre nekoliko dana dobio dozvolu za nošenje oružja, naprasno je rešio da tu dozvolu vrati. Ovo je potpuno iracionalna vest, jer je na dan kada je dozvolu dobio propisno izbušio našeg reportera Uroša Bogdanovića, to jest mene. Pa posle bude Velja lupio nešto. A sve to napravite vi novinari. Ma gde mi je moja ona omiljena? Isključivo zahvaljujući činjenici da su ovo racionalne vesti, kolega Bogdanović je preživeo i danas ponovo odlučio da poseti čoveka koji ga je izbušio oko sito, a sada želi da vrati dozvolu za nošenje oružja. Kako to misliš odlučio? Pa prošli put sam se jedva izvukao, kako bi bilo da ti jednom... Eto, vidiš da si odlučio. To mi se dopada kod tebe, kolega Bogdanoviću. To je pravi avanturistički duh. Ajde, idemo u teleport. Poštovani slušalci, evo me, tu sam, vratio sam se na mesto zločina, sa mnom je, kako ono beše, šta smem, a šta ne smem? Velimir, brate mili, kaži slobodno, pa mene cela Srbija zna. Dakle, sa mnom je gospodin Velimir. Jesi li ti onaj sa indeksa što sam ga nafilovao lakom i umereno teškom artiljerijom? Jeste, ja sam. Ako vam se ne dopada odgovor, promenit ću ga. Pa ti reko onaj Dinkić, reko mačka si, 9 života imaš, samo što ne znaš da predeš kon. Gospodine Velimire, vi ste odlučili da vratite dozvolu za nošenje oružja. Nego sam odlučio, pa imao sam ga nedelju dana, šta će više. Dovoljno da mi se svi sklanjaju tamo u skupštini. Kad dođe Velja, samo im šiške vire iz poslaničke klupe. Ko na diljem zapado, bre? Pa dobro, zašto ste doneli takvu odluku? Pa prema tome, danas svaka šuša ima dozvolu. Neki ministri po 2, pa to bre, ko da su članovi biblioteke. Kad bi ih pretresao, samo ispadaju dozvole i devize. Mislite dozvole za oružje? Ma za oružje, za parkiranje na mestu za invalide, za kašljenje, za neograničene plate, za sve bre imaju dozvolu. Zato ću ja moju da vratim. A kada, gospodine Velimire? Evo upravo ovog momenta. Vadim je i cepam, svi da vide što slušaju indeks sada. Lep gest zaista, a oružje? Šta s oružjem? Pa, hoćete li i oružje da vratite? Ma ti mene opet zajebavaš. Ma dođi ovamo, ja sam oružje nosio i pre dozvole. Ma šta će Veli dozvola za bilo šta? To je bilo samo onako malo da se pravi važan. Aj sad, sklonite ovoga, još će da mi nakači tu novinare neke. A kolega Bogdanoviću... Ajde bre, nije valjda opet kolega. I tako, poštovani slušalci, ovo već postaje frustrirajuće. Bile su ovo racionalne vesti.